Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Želela sam danas da popričam s vama o nečemu što inspirisali ste me sa vašim komentarima koje ste ostavili ispod ovog mog videa strpljenje za bliske osobe i želela bih danas da pričam o oproštaju. Mislim da je to vrlo bitna tema i vidim da ima nas dosta koji o tome razmišljamo i neki kojima je to osjetljiva tema i šta znam. Pre svega želim da vas pozdravim znači sve vas i da vam se zahvalim što ste komentarisali, to mi mnogo znači i volim da čitam sve vaše komentare. Počet ću od Marije. Marija je napisala nešto što nisam odmah shvatila na čega misliš, ali dobro, mislim da mi je sad jasno. Ti si rekla nešto u fazonu da, eto, makar da nekog imaš i posle od mene očekuje da budem totalno cool u svim međunskim odnosima, da imam zdrave veze i to. Znači, potpuno te razumijem zato što stvarno, znači, naši odnosi, kako smo mi, kako smo vaspitavani, znači, kako smo ljudi imali u okolini nas, znači, dok smo odrastali, pokupimo sve njihove osobine, znači, skoro sve. I ti odnosi se preslikavaju posle na našeg partnera, na naše odnose druge, znači sa ljudima uopšte, znači ti neki obrasci razmišljanja i to je nešto iz čega je vrlo izazovno iskobeljati se, ali ako je negativno. Jer ima tu raznih kombinacija zaista i sama, znači iz svog primjera sam to mogla isto da naučim, da sam neke stvari preuzela i da koje su bile i ovakve onakve i ne znam, ali prosto uspela sam nekako da se rešim toga. Ovo što si napisala, Marija, kažeš, zato me vina malo zabolila ono kada si pričala o svom lošem odnosu sa ocem. Neka deca rastu bez oba roditelja, šta oni da kažu? Ja razumijem šta ti tu hoćeš da kažeš, znači ono kao upozorno je da treba budemo zahvalni na roditeljima, na ljudima koji su oko nas. Ja se potpuno slažem sa tom, zaista. Ali, svaka priča je drugačija, znači ne možeš ti sada kao ono imati neku skalu ne znam, jačine nečeg problema ili veličine nečeg bola ili ne znam, znaš, to je jako teško kategorizovati jer svakom, to je uvijek da je svakom svoj problem najteži problem jer to je tvoj problem, znači logično ti je najteži. I onda ne možeš, znaš, nekako, mislim da to nije pravično osuđivati kao sad, znaš, one koje je živeo bez roditelja ili ne znam kome su roditelji umrli, on je na skali 10, ono bola, one koje, ne znam, samo su ga, ne znam, maltretirali fizički, on je na skali 8, ove koji, mislim, znaš, ono prosto mi to nekako ne ide. Znaš, ne može tu niko da osuđuje, rasuđuje i da kategorizuje, znaš, sad čija je situacija bila teža ili ne znam, lakša ili ne znam šta, jer kažem, svakom je svoja situacija najteža. Tako da, ali svakako se slažem s ovim što si rekla da je zahvalnost nešto što uvijek treba da osjećamo za svoj dah, a kamoli za ljude koji su oko nas i ne znam, za roditelji i šta znam. Tako da, potpuno se slažem sa tobom, ali eto, mislim da svačija situacija zaslužuje tu neku poštovanje u smislu, znaš, kao ono, da se ispoštuje svačiji bol ili svačiji izazov koji neko proživljava, jel, svačija kombinacija koju ima sa svojim roditeljima, a sve su, hvala Bogu, različite na, ne znam, milion raznih detalja. Dalje. Član 257, puno te pozdravljam i hvala ti na ovako velikom komentaru. Vidim da si ovde zapodjenula interesantnu malu raspravicu i da mnogi se osjećaju sa tobom i drago mi zbog toga i drago mi da si ti ovako pozitivna i vesela, ali imam tu da kažem nekih par stvari, sad samo da pronađem da ovo si me jako inspirisala. Kada si napisala u komentaru, kažeš kao u stvari, ajde ovako, prvo ću da kažem nešto drugo. Svačiji bol i situacija koju ima sa svojim roditeljima, to je sve za poštovanje. I naravno,
da ne treba nikome davati savjeti ako ih ne želi, niti suditi, niti bilo šta, i sve to ok, svako ima neki svoj tempo, kako to se proživljava, da li će napredovati u tome ili neće, ili će stagnirati, ili ima neki svoj čvrst stav, ili ne znam i dalje pati, to je apsolutno sve do nas, znači svako ima svoje lično pravo da rešava svoje stvari ili ne rešava ili radi kako god hoće. I to ne sme niko da sudi tome, jer stvarno to je neki naš lični napredak i to je apsolutno individualno, znači apsolutno individualno. Znači neko bi rekao meni, naprimjer recimo u mom slučaju rekao bi, brate, tebi je trebalo, ne znam, 28 godina da dođeš sebi i da raspraviš sve što imaš sa svojim čaletom, mislim, si ono spora, brate, vreme prolazi, ne znam šta, mogla si to ranije, da dođeš do ljubavi s njim i bla bla bla. Ali neko možda ima, ne znam, 40-50 godina i još uvek nije raspravio sa svojim roditeljom. Možda njegovi roditelji više nisu na ovoj planeti ili on i dalje nije. Znači, to prosto zavisi od takvog od nas. Ono što je bitno i što je poenta ovog mog videa sada, što hoću da vam kažem, jeste da ta situacija s roditeljem uopšte nije čak ni bitna. Znači, uopšte nije bitno ni da su nas roditelji tukli, silovali, ostavili, izglednjivali, maltretirali, napustili, kritikovali, napravili nam 1000 nekih fobija. Uopšte nije bitno, nije bitno. Bitan je taj oproštaj, to je ono što je ključ svega. Jer prije svega sad ti recimo, zašto bi ti ikome oprostila, recimo, ja sad razmišljam, zašto bi ti ikome oprostila? I prva misao koja mi dođe je to da bi oprostila iz najsebičnijih razloga, znači zbog sebe bi oprostila. Oprostila bi zato što jednostavno ta ozlojeđenost, makar u milimetarskoj količini, je otrovna, zaista je teška, nesvarljiva, izaziva bolest, opterećuje, smara, stvara bure, znaš, nekako šta će mi to? I onda ono kontam kao, ajde brate, ono učinit ću sve što mogu da oprostim, jednostavno zbog sebe, da meni bude bolje, znači, ono nekako lakše je, brate. Daš mene briga za njih, oni nek se za svojim dalje, kakvi su oni roditelji bili ili nisu ili šta, oni nose svoj teret. Ali ja želim da jednostavno oprostim zato što je meni ono to, kako da kažem, u svoju korist, znači meni je to bitno za moj život, da ja dalje mogu da napredujem i da ono, ne znam, da živim lako, da ne razmišljam, da nemam ništa na savjeti što mi ono kao, kad pomislim ono kao, ajde da ne pričam o tome, neću to me smara, ili ne znam nijašta, znači volim da mi bude čisto. I mislim da onako, znači ovo sad govorim skroz sa svim poštovanjem prema svima, nama i vama, znači svi mi smo to osjetili, tu patnju, ne znam i šta znam, na ovaj ili onaj način, u ovoj ili onoj količini. I ok, poštujem sve to, ali hajde da budemo onako odrasli, realni i odgovorni i da se ne glupiramo i da ne pravimo neke izgovore, nego hajde da oprostimo i da nam život svima bude lakši. Znam da je to proces i rekla sam i samo u tom svom videu, ta 2 videa, znači koliko mi je dugo vremena trebalo. Znači to nije nikakva ono debancija, to je nikakvo, ne znam, to jeste izazov. Ali nije nemoguće, znači i vrlo je korisno da to uradimo i ono glupo je, tako nekako ja kad vidim, kad sretnem nekog ko ima, ne znam, godina kao ja, ili ne znam, duplo više i ono tako kao, jao, maturci su mi ovo, jao, maturci ono, jao, maturac mi je alkoholičar, i tako, šta god, nije bitno. I tako mi nekako ono smešna ta osoba, ja tačno vidim da ona sad tu, da je to onako jedan zlatan rudnik izgovora za tu osobu, da ne znam, ne napreduje u životu ili da bude ozlojeđena ili bolesna ili da tone i propade i šta znam, a vidim da je to sve nekako besmisleno. Iako u isto vrijeme se osjećam i znam, razumem tu osobu zašto je, da ima svoje razloge, zašto je, ne znam, ozlojeđena ili ljuta, šta znam, ali u isto vrijeme mi je to sve nekako ono besmisleno, smešno, ono kao što bi sad to radili, hajde da oprostimo, da završimo više s tim i idemo dalje, da napredujemo u svom životu. Znači to je poenta ovog videa. Mislim da je najbitnije jednostavno zasukati rukave i radi sebe, znači iz najsebičnijih razloga oprostiti drugome. Kogo to bio, ja sad pričam o roditeljima. Član 257. Ovo što si napisala, ne postoji način da ja odem i da kažem, vi ste sjajni, želim da budemo porodica.
čak i kad bi oni to hteli, ali i ne javljaju se. Tom rečenicom si me inspirisala na to da mnogi od nas, mnogi ljudi kontaju kao da je oprost nekome odobravanje, ali nije. Mnogi to brkaju, zato što ok, oprostiti nekom, ti nekome oprostiš, ali taj oproštaj, sam čin tog oproštaja se dešava u tebi, kapiraš? Znači, ne dešava se spolje i ne dešava se u ponašanju drugih ljudi, u njihovoj promeni, u njihovim nekim ponašanju, šta god, nego se dešava u tebi unutra, znači ti sama sa sobom to opraštaš, kapiraš? To je unutrašnji neki čin, tako ja to gledam. I pošto ja to u sebi razrešavam, onda mene apsolutno ne tangira, niti me interesuje kako je njihovo ponašanje, da li se javljaju ili se ne javljaju, da li su ovakvi ili onakvi, da li su oni se došli da li im došli iz dupeta u glavu, da li su se opametili, da li su shvatili svoju grešku, da li su uvideli koliko su se ogrešili o mene i šta znam. Znači, pošto ja taj čin obavljam sama sa sobom i olakšavam sebi život, raščišćavam sebi nešto svoje i najbitnije mi je esencija, je ono kako se ja osjećam, znači to mi najbitnije, onda me uopšte nije, njihovo ponašanje mi ne određuje to, kapiraš? I samim tim što ja kažem ok, opraštam vam, to ne znači da podržavam vaše ponašanje, to ne znači da ću sada da trčim vama u zagrljaj i da nemam pojma kao ja, ništa nije bilo, ništa, evo sve sam ja to oprostila, ništa nije bilo. Bilo je, brate, bilo je. Znači, ne kažem ja da to nestane neki magični, ne znam šta, nekom magijom i to sve i da kao, ja dobro, ajde sad ne znam šta. Baš nasuprot tome, ja sam to i rekla u svom videu, ne znam da li ste me razumeli. Ja sam rekla da ja jesam oprostila to u sebi i raščistila da meni bude miran osjećaj. I rekla sam mu da te volim i da jednostavno moja vrata su ti uvek otvorena, uvek možeš da dođeš ovde, ali ja prosto pristajem na jedan određen odnos, a na ovo ne pristajem. Znači ovo do sada što je bilo više nikada ne sme da se ponovi i nemoguće da se ponovi, jer ja tako više ne funkcionišem, znači neće ti to proći kod mene, kapiraš? Znači u tom smislu, a to je nešto što uopšte nije nikakav hejt i nije nikako, znači nije ni hejt, a nije opet ni odobravanje kao, eto ajde, prostila sam ti, idemo dalje. Ne, to je potpuno raščišćavanje, ali raščišćavanje sa ljubavi. Ja sad tako pričam, možda ni ne gledam ovdje da li je ovo dovoljno, da li snimam, da li je sve okej, nadam se tako. Idemo dalje. Znači, to je jedna tanka linija koju ne treba da brkamo. To je da kada nekome oprostiš, to ne znači da ti podržavaš to dosadašnje ponašanje te osobe. Ne, to uopšte to ne znači. To samo znači da si ti u sebi rekla sebi ok, znači ne znam, bio si đubre prema meni, ali ja jednostavno ne želim više da budem ozlojeđena i da nosim taj teret sa sobom, da sebi škodim. Ja ću sada jednostavno radim mentalni rad, da radim na tome svemu, da te razumem i da razumem i sebe i da oprostim tebi i da shvatam da nisi znao bolje, da jednostavno si ti samo poremećen od strane tvojih roditelja ili ne znam, prosto ni ne interesuje me, imaš neke svoje razloge. I da jednostavno stavim tačku, zaokružim celu tu priču time što ću da pustim sve to, ali u isto vreme neću više dopustiti da se tako ponašaš prema meni i to je to, ja sam čista, ja sam mirne savesti, znači meni je jednostavno mirno sve, odavde do nemam pojma, do mora, jer jednostavno, kako da kažem to drugim rečima, ti nekoga, poenta ti je da dođeš do ljubavi, kapiraš, iako to u startu, onoj startnoj, u prvom koraku, to zvuči ono kao do ljubavi, da mu bude drago što ga nisam što mu nisam završila život. Znači, to je prva reakcija, jel? Ali, poenta je doći do ljubavi sa tom osobom, jel tako? Znači, jer, ne znam, ovo što si rekla kao, ne znam, meni ne trebaju roditelji, više mi ne trebaju, ne znam šta, što si tu sve napisala sa predugačko, ne mogu sad naći. Trebaju ti roditelji zato što
ne tako konkretno treba biti roditelj, možeš ti bez roditelja, naravno što se rodila si se sama, sve ok, bla bla bla, ti si individualna jedinka, svi smo mi ono nezavisni. Ne mislim u tom smislu, nego ono kao trebaju ti u smislu da ti si prosto neko ko biće ljubavi, znači uvijek ti prije ljubav, uvijek voliš da šeruješ ljubav sa nečim, sa nekim, da je podeliš, da to je nešto što ti je prirodno, kapiraš? I naravno da je uvijek lepo, ako već imaš znači roditelje koji su na ovoj planeti živi među nama, uvijek je lepo imati taj neki osjećaj i razrešeno sa njima, onako mirno je ono kao, znaš kao, da, eto ja imam moj ćale, ne znam, bla bla, ili moja mama, ne znam šta, nekako lepo je imati njih. To ne znači da ti zavisiš od njih, da si ono, u bilo kom smislu, da kao, ne možeš bez njihove ljubavi, da oni ne znam treba da budu okreženi, ne znam šta, to uopšte nema veze s tim, uopšte. To je samo jedan prirodan osjećaj da svi mi prosto želimo da dođemo do ljubavi. Da, počela sam pričam, znači ta prva reakcija ono kao je, znaš, ono upozono, nemaš kakva je ljubav, kad ti ga kraće. Ali, moguće je doći do ljubavi, moguće je doći do to što jednostavno kažem, puštaš sve, sve puštaš. I veruj mi, takav teret izađe i takav ono, tako olakšanje osjećaš da je to nešto predivno, ne znam kako to da objasnim. Ali naravno, jel, u trenutku kada se suočavaš sa svojim roditeljima i kada im to sve govoriš, ti spuštaš sve životu, znaš. Ti ne možeš da imaš makar jedan jedini konac kontrole u svemu tome, znači ti moraš da pustiš to sve i da se pomiriš sa tim da se više nikad u životu nećete vidjeti, recimo, i da je to okej. I da si ti sasvim cool sa tim i da ti voliš sebe i da nisi uopšte odlođena, ali da su vrata tvog srca uvijek otvorena za njih. Ti moraš uvijek biti spremna na tu vibraciju ljubavi. Tek onda možeš za sebe da kažeš da si zaista sve raščistila sa njima i da si, ne znam, ja sad kao kažem tebe, ali pričam to za sve nas, znači za sve nas to važi. Znači tek onda smo ono kao totalno cool, ono, i prihvatamo ih takve kakvi su, opet volimo i sebe i poštujemo sebe i to je jedan fantastičan odnos, to je odnos prave radosti koju ja sad imam sa mojim ćaletom i toliko sam srećna zbog toga da vam ne mogu objasniti. Zaista sam ispunjena i zaista sam ponosna na sebe, stvarno. Ok, da vidim šta sam ovdje još htjela da kažem. Da, pa ništa, u suštini to sam htjela da kažem je to, da li neko ima roditelje ili ima ovakvu ili onakvu situaciju, da to stvarno ne određuje tu neku, ne postoji ta skala bola, zaista svakom svoj bol najteži i to je ono što hoću da kažem, da je ok to sve i ok poštovati to i ne mora niko razriješiti to sa roditeljem, nije to po defaultu sad, ne određujete to ni kao uspešnu osobu, ne moraš, brate, ako nećeš, budi ozlojeđen do kraja života, budi ono, iskuliraj, znači to je svako pravo, svako od nas. Ali prosto, eto, samo hoću da kažem ovim videom da je život lepši. Ja, eto, iz mog ličnog iskustva mogu da kažem da mi je život lepši, da mi je sve sinulo i da mi je mnogo lakše i lepše i da sam imala mnogo više radosti sada kada sam to raščistila. I ništa, jednostavno da je to moguće i da je to samo pitanje naše volje, da li mi to želimo i da je to nešto što je jedna putešestvija za koju treba vreme, za koju treba strpljenja, da to ne može preko noći jer su to jako intimne i bolne stvari i nešto što zaista, eto, samo mi možemo da to osjetimo i da znamo koji smo to doživjeli, a mislim da je ono 99% ljudi na ovoj planeti to osjetilo na ovaj ili onaj način. I da je svačiji bol poseban i da ne možemo da sudimo ono kao i da nekog stavljamo na... Da, i malo sam onako osjetila iz tvojeg komentara, članice moja, kao nekako onako jednu mini dozicu te neke žrtve.
razumeš? A mislim da ti to ne daje slobodu i ne daje ti potpunu radost. Šta će ti to, razumeš? To da budeš žrtva. Ja razmišljam, ne znam, znaš ono, kako da kažem, volim da se u životu ponosim tako nekim radosnim stvarima, nekim kreativnim stvarima i šta znam, a ne na primjer nekim svojim bolestima ili nekim svojim bolnim situacijama ili ljudima koji su se o mene ogrešili, a bilo ih je, veruj mi. Znači svi mi imamo, svi, to je jednostavno ono kao, tako život ide, tako rastemo. Tako da, ništa, to se povezuje sa onim što sam rekla u početku da je svačiji bol ono kao specijalan i da to treba poštovati i to je to, ali mislim, znači to je samo moje skromno mišljenje, moje malo mišljenje, ono mini, da je lepše razrešiti to sve i da prosto nekako život nam je lakši, znači da zbog sebe to uradimo, da nama bude lepše, da oni roditelji nek rade posle šta će, nek se ponašaju kako god hoće, znači to je na njima, ako im treba još 20 godina da ono bruninguju u sebi, da gunđaju i ne znam ja šta, nekim treba, baš me briga, to nema veze sa mnom. Ja znam da sam ja mirna, da ja volim svoje roditelje, da su moja vrata širom otvorena za njih, a oni kad god su spremni, život će nas ponovo spojiti i to je to. Tako sam ja razmišljala i eto, kao što vam kažem, znači, kao se super osjećam u vezi toga. Hvala vam od srca, još jedno što ste toliko komentarisali i imam poruku za Suzi koja glasi: lajkuj, subscribe-uj se i komentariši. Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!